Tanju, ja sam Marinette. Obična devojka koja vodi običan život. Ali postoji nešto što niko ne zna o meni. Ja imam tajnu. Mirakulous, spremna za let, ne vodi se me predaje. Mirakulous, čudesan svet, ljubav od zlatu jača je. Mirakulous. Mirakulous, avanture Bubamare i Crnog mačora. Ups, izvini Milena, moja greška. Mislim da je ovo tvoje, Rose. Hvala ti, Marinette. Da li shvataš? Ovo će biti naš prvi koncert. Biće sjajan! Još uvek nije došao. Ne brini, devojko, svirka još nije počela. Šta ako ne zna Julijinu adresu? Ili je pogrešio dan ili se izgubio? Možeš li da pitaš Nina, molim te, znaš, naravno onako opušteno. Hej, Nino, da li si se čuo sa Adrianom kojim slučajem? Treba nešto da radi sa svojim starim. Rekao je da će doći posle toga. Kapetanica Anarka vam se obraća. I kako vam ide, moji mali pirati? Spremni da proslavite? Šta to radiš, pomoćnice? Zdravo, gospođo. Sređujem sa večeras. Vaš brod će biti čist ko suza. Čistiš? Mi nikada ne čistimo u ovoj kući, zar si moja ćerka nije rekla? Mi volimo ovde se živi izgled. Nemamo pravila na slobodi. Iz haosa nastaje inspiracija. Nered je naš život. Dovoljno sam čuo. Da li si siguran da vežbaš, Adriane? Vežbam istu stvar iznova i iznova. Mislim da bih bolje napredovao kad bih svirao sa ostalim muzičarima. Na kraju krajeva, muzika treba da se deli s drugima, zar ne misliš tako? Mi, Agresti, smo solisti. Mi nismo članovi grupa. Predlažem da još malo vežbaš to delo. Opet ćeš mi svirati malo kasnije. Ali, oče, obećao si da ću ići na koncert sa prijateljima. Ne nakon tvog današnjeg izvođenja, koje je verovatno posledica njihovog uticaja. Moraš da se fokusiraš, Adriane. Šta ima, druže? Wow, šta se desilo? Wow, to je baš šteta. Srećno, druže, vidimo se sutra. Pa nije kao da je prvi put da ga je otac sprečio da se druži s nama. Tačnije, bila bih iznenađena da je uopšte došao. Ohoho, mornari, nikada ne stavljajte metal pored kompasa. Čuješ, devojče? Metal privlači iglu, baš kao magnet. Zato ne smeju da budu jedno blizu drugog. Znam kako se osjećaju. Možda sam ja kao ova figura, a Adrian je moj kompas. Možda nam je suđeno da budemo razdvojeni zauvek. Mislim da je obrnuto. On je figura, a ti si kompas, koji poludi kad god ti se približi. Biće drugih prilika, Marinette. To si rekla prošli put. I put pre toga. Spremni smo, kapetane. Ali Luka nedostaje. Marinette, jel da? Da, gospođo. Kapetanice? Pošto si razrešena dužnosti čišćenja, možeš li da odeš do Luke i kažeš mu da ga čekamo na probi? Naravno, ali ko je Luka i gde je on? Luka je moj sin, naći ćeš ga u njegovoj kabini. Jej! Ja sam mama, Murimanet. Tvoja mama me poslala ovde. Grupa te čeka i... Zdravo, mama Marinette. Izvini. Bolje se izražavam ovako. Ovo je čudno. Izgleda da u srcu imaš ovako nešto. Kako to radiš? Muzika je često jednostavnija od reči.
Voliš muziku Rokija Stouna? On mi je omiljeni pevač. I meni. Uzmi ga ako želiš, ima ih mnogo. O, hvala. Mislim da je bolje da se pridružim gruvu, rekla si. Stvarno sam to rekla? O, ne. Duhovita si, Marinette. Za ovogodišnji nacionalni muzički festival Gradska skupština Pariza organizovala je brojne koncerte velikih zvezda na prestižnim lokacijama. Sa nama je uvaženi gradonačelnik Andre Bourgeois. Hoćete li nam reći imena izvođača? Pa, XY će nastupiti na trgu Concord, Clara Nightingale u Louvru, Filharmonijski orkestar ispred Gradske skupštine i gospodin Rocky Stone na Eiffelovom tornju. I ne zaboravimo brojne koncerte koje će održati stanovnici Pariza širom grada. Ovo će verovatno biti najbolji muzički festival od kad je počeo da se održava ovde u Parizu, 1982. Ja sam Nadija Čemak. Pratite nas i slušajte muziku. Hajde sad, nemoj da si tako snužden. Gledaj s vedrije strane. Sad možeš da uživaš u svim koncertima iz udobnosti svoje sobe. Samo sam hteo da idem na koncert mojih prijatelja, Plague. Pa zašto ne kažeš, kao tvoj prijatelj, ja ću ti održati privatan koncert koji nikada nećeš zaboraviti. Kamambere, ti si sir mojih snova. Kamambere, svaki dan s tobom je avantura nova. Hvala, Plague. Najbolji koncert ikada. Jesi li dobra, devojko? Mislim da je Marinetin kompas našao novu figuru. Šta? Luka? Nema šanse, ti si stvarno smešna. Naravno, on je cool i fin i sve, ali samo jedna figura izluđuje ovaj kompas. Haha, mornari, hajde da napravimo šou! Kad god si spreman, Luka! Bolje uzmite ovo, verujte mi. Gospođo Anarka, da li ste potpuno sišli s uma? Očitavam 160 decibela, to je 10 puta više od zvuka mlaznog motora. Ne možete to da radite, morat ćete da svirate nešto drugo. Danas je nacionalni muzički festival, policajče Rodžere, moja posada može da svira šta god želi. Ovo je muzički festival, ne festival buke. Ako ne smanjite ozvučenje, morat ću da zabranim vaš koncert. A možda da samo malo smanjimo, kapetanice, onda neće biti problema, zar ne? Ne dolazi u obzir! Nisam slučajno nazvala svoju Galiju sloboda, znate? To je stvar principa. Zar niste čuli za slobodu govora, Rodžere? Ovo je moj dom, radit ću šta želim. Imate li dokument koji potvrđuje da imate dozvolu da usidrite svoj brod na ovoj lokaciji? Cena pripada svima! Nije dozvoljeno da se usidrite ovde bez dozvole, što znači da ovde ne možete da održavate koncert. Da ne pominjem veoma neurednu palubu, vizualno uznemiravanje javnosti, dobit ćete kaznu i ova dekoracija je previše dekorisana, još jedna kazna. Sami ste tražili još jedna kazna jer ste nas naterali da ispišemo mnogo kazni. Još jedna za stave, jedna zato što ne mogu da spavam, jedna zato što imam morsku bolest, jedna zato što ja tako kažem. Pritisci na dušu koja čezne za slobodom i nezavisnošću. Savršena meta za moga kumu. Poleti, moj mali Akuma. Učini je zlom. Odbijam da popustim! Kapetanice Hard Rock, ja sam leptir noći. Vlast cenzuriše tvoje pravo da praviš onoliko buke koliko želiš. Od sada neće čuti ništa osim tvoje muzike. Dajem ti neuništiv brod i ti ćeš ga iskoristiti da ploviš oko Pariza i odneseš svoju muziku svuda, glasno koliko želiš. Za uzvrat, donećeš mi najveće od svih blaga, Mirakuluse Bubamare i Crnog mačora. Blago u zamenu za slobodu? Ho, ho, ho! Onda ću biti tvoj gusar. O ne!
Podignite glavno jedro, mornari! Hajde da uzburkamo reku! Mama? Šta se dešava? Vaša majka je podigla sidro, momče! Ja sam kapetanica Hard Rock! A danas će ceo Pariz da se trese od mojih topova! Na zapad, ho! Slobodo, sledeća stanica Rocky Stone na Eiffelovom tornju! Uskoro će biti samo jedan koncert u Parizu, jedan muzički festival. Uništit ćemo sve druge. Sada uzmite svoje instrumente, posado, i hajde da rokamo decibele! Mama, molim te, ne možeš da uništiš muzički festival. Ne možete da prisilite ljude da slušaju vašu muziku. Nećemo tako da sviramo. Pobuna! Na mom brodu! Slobodo, uhvati ove slabiće i baci ih u potpalublje! Slobodo, pali! Niko i ništa me neće zaustaviti da sviram svoju muziku! Pali! Pariz je opet pod opsadom. Nova zlica uništava sve koncerte muzičkog festivala, jedan po jedan. Molimo vas, nađite sklonište što pre. Možda sam kažnjen, Pleg, ali sviraju moju pesmu. Da, znam je napamet. Pleg, pokaži šape! Wow, kako si to uradila? Pomoću ovoga. Neverovatno si. Pravi mađioničar, Marinette. Misliš? To nije ništa. Neverovatno, stvarno? Izvinite, ali neki od nas su još uvek vezani, znate? Marinette, ona dolazi. Vratit ćemo se, obećavam. Trči, Marinette, brzo! Uhvati ga! Neće otići daleko. To je bilo blizu. Tiki, moram da spasim prijatelje. Tiki, pokaži tuknice! To! Locirana nova meta! Pucaj na XY! I sad? Šta je to bilo? Pucaj u crnog mačora! Uhvati ga! Uhvati! Naređujem vam da stanete, u ime zakona! Pali, Slobodo! Hvala Bubamaru i Crni mačoru. Sakrijte se, mi ćemo se pobrinuti za nju. Vreme je za lov na blago! Nadam se da imaš morske noge, macane. Biću dobro, sve dok ostanem suv. Uhvati ih! Imaš li ideju gde je Akuma? Sigurno je negde na brodu. U tom slučaju kataklizma će to da reši. Stani, zatvorenici su u potpalublju. Ako potopiš ovaj brod, mogu da se udave. Pucaj na Nightingale! Moramo da zaustavimo ovaj brod. Vreme je da usidrimo ovaj brod. Hajde da iscepamo ovo. Ne vredi. Zaglavljeno je! Sloboda odgovara
Sloboda samo meni! Uhvati! Bubamaro! Bubamaro, jel Marinette dobro? Na bezbednom je. Ona me je pozvala. Ta devojka je baš hrabra. Talisman! Još jedan lanac? Neka klešta bi mi više značila. Ne brinite, drugari, naći ću način da vas izbavim. Uhvati ga! Bravo, kapetanice Hard Rock. Moje blago će biti tvoj Miraculous, macane! Budi strpljiva, podla Bubamaro! Ti si sledeća na spisku! Naređujem vam da prestanete sa piratstvom u ime zakona! Opet on! Pali! On guard! Ha? Kuda ste otišli? Ako mi ne predate vaše Miraculuse, moja sledeća meta će biti gradonačelnik i njegov gubitnički orkestar. Slobodo, sledeća stanica, Gradska skupština! Hvala ti, ljubka damo, zamalo da postanem hrana za ribe. Imamo problem, crni mačoru, nikog nisam oslobodila. Nemam predstavu šta treba da uradim s ovim. Verovatno pokušava da kaže da si vezana za mene zauvek. Znam šta ćemo, crni mačoru. Preuzmimo brod, prati me. Razumem, kapetanice Bubamaro. Opet vi? Došlo je vreme da vas pošaljem na dno, jednom za svagda! Ne! Sklonite se od kompasa! Poslednji put, zaustavite brod u ime zakona! Sad, crni mačoru! Kataklizma! Dosta zlodela za tebe, malija kuma. Pobedimo zlo! Moj si. Zbogom, mali leptiru. Bomba! Šta se desilo? O, ništa specijalno, samo ste imali morsku bolest. Vreme je da se podignu sidra, ljubka damo. Miraculous Bubamara! Uživajte u svirci, odjava! Za ime Neptuna! Kapetanica Hard Rock nije uspela da uzme vaše Miraculuse, ali jednog od ovih dana, Bubamaro i crni mačoru, vaše blago će biti moje! Želiš li da sviraš sa mnom, oče? U duetu? Ja ne znam. Molim te, oče, ako mi nije dozvoljeno da idem na koncert mojih prijatelja, bar mi udovolji. Možeš da ideš na koncert svojih prijatelja ako to želiš. Hvala ti, oče!
I dalje je glasno po mojim standardima i par decibela preko granice. Ali pustit ću vas ovog puta. Na kraju krajeva, ovo je muzički festival. Hvala ti, Rodžere. Uživajte u svirci. Zdravo svima! Zdravo, gospođo! Pazi kuda ideš! Izbegni Adriane, jesi li dobro, druže? Ne, sve je u redu, ja. Wow! Ha, original Z20,4, obožavam zvuk tog instrumenta. Ta starudija! Niko ne zna da ga svira. Ja znam da ga sviram. Sjajno. Dobrodošao u bend, Adriane. Hvala. Luka. Hvala, Luka. Jel kompas pošašavio? Znaš, pomoćnice, nekad nered može da bude dobra stvar. Da ova klavijatura nije bila ovde, ne bismo dobili novog člana benda. Zdravo svima, mi smo odred mačaka. 1, 2, 3. Volim jednoroge, volim jednoroge i slatke male mačkice. Uloge tumačili Marija Stokić, Peđa Damjanović, Nemanja Živković, Ivana Tenjović, Pavle Jerinić, Danina Jeftić, Nikola Todorović, Marija Ognjenović, Sanja Popović, Anja Orelj, Milan Tubić, Vesna Šašić, Bane Jeftić,